mama. Dragi naši, sigurno se sećate misteriozne crvene kutije koja nam je zaintrigirala maštu u prošloj epizodi Mamazjanije. E pa u ovoj epizodi otkrivamo šta ona predstavlja i zašto je tu sa nama. Zapravo nju nam šalje naša omiljena Plazma, a od danas Plazma pokreće novu aplikaciju Plazma program lojalnosti. O čemu se radi? Stvar je vrlo jednostavna. Svi oni koji vole da konzumiraju plazmine proizvode, od sad će moći uz te proizvode da dobiju i neki poklon. Plazma je dakle pripremila brojne poklone preko svoje aplikacije. Prosto se možete registrovati na tu aplikaciju tako što skenirate QR kod, skinete aplikaciju, registrujete nalog, a ono što je potrebno jeste da svaki put kada kupite bilo koji plazma proizvod, skenirate račun i sakupljate bodove. Plazma vam je pripremila pre svega letnje poklone koje ćete dobiti zahvaljujući određenom broju bodova koji skupite. Tu su plazma peškir, kofer, bazen, čak i tag za naplatnu rampu i mnogi, mnogi drugi pokloni. Takođe, ova kutija koja ostaje sa nama i u ovoj epizodi krije opet neke misteriozne poklončiće, ali njih će otkriti samo oni koji budu imali dovoljan broj bodova i koji budu učestvovali u ovoj, da je tako nazovemo, igri. Svi oni koji žele više informacija o novoj Plazma aplikaciji uvek mogu da posete zvanični sajt Plazme www.plazma.rs lojaliti i da saznaju još detalja. Nekada je bilo sasvim normalno, čak uobičajeno da u porodicama bude četvoro, petoro, sedmoro, čak i desetoro dece. Danas je to neuobičajena slika u vreme kada se ljudi odlučuju da stanu na jednom detetu, eventualno dvoje, vrlo retko idu do troje dece. Jedna od tema upravo je ova o kojoj ćemo danas razgovarati sa gostom današnje Mamazjanije. U pitanju je tata, što je opet neuobičajeno za naš podcast, a o ovoj temi i mnogim drugim, nadam se, pričamo sa Nebojšom Milovanovićem, glumcem. Ne znam koliko znate, evo ja sam to nedavno saznala, da je Nebojša pre svega otac četvoro dece, je li tako? Dve devojčice i dva dečaka. Jel ti se dešava da te ljudi pitaju ono kako izdržavate sa četvoro dece danas, kako je moguće četvoro, zašto toliko dece? Jel ima ti pitanja? Da, uglavnom to ljudi pitaju i uglavnom se svodi na to i neki susreti poslednje vreme od kad ljudi to znaju, a uglavnom znaju jer se nekako to zapamti, to je mnogo nekako zapamtljivije od nekih drugih stvari koje su vezane sa mnom i to sam tako počeo da primećujem od kad se pojavio prvi neki članak u novinama da sam ja dobio četvrto dete i ne samo u novinama nego u medijima drugim, jel? I onda su ljudi to nekako povezali sa mnom i kao uvek je to i neka uloga, ali i to kao četvoro dece i uvek tako ide, prosto je tako. To ljudi to, nije im to nešto, nije uobičajeno. Kako da kažem, mi nemamo taj utisak da to nije uobičajeno, prosto povremeno imamo kad ljudi, ono, kao krenemo da izlazimo iz automobila, pa onda oni vide da se to zatraje malo izlaženje. Povremeno desi se neka tako situacija koja je na nivou anegdote. Ne znam, prošle godine smo letovali u Crnoj Gori i onda smo otišli do Trebinja i vraćamo se, tad ima onaj taj manji granični prelaz i onda je taj car je krenuo da gleda pasoš i među vremena jedan čovjek izašao iz automobila na granici i krenuo da slika i on je izašao iz one kućice da mu ga upozori da se ne slika na, tu na graničnom prelazu. I tako se sad, kao što se ovaj čovjek slika na prelazu, bilo normalan, ovo je, i ovako, i sad mislio da je završio, međutim, kad je dočekao jedan pasoš, drugi pasoš, treći, četvrti, peti, šesti, i onda pogleda ovako, sad mi imamo sad zatamljena stakla pozadnji, vidi nas dvoje, ne vidi, i ovo kaže, koliko je ove djece, šta je ovdje, čekaj, mislio da je pogrešio, pa je ponovo gledao, kao nešto mu nije bilo jasno, sam morao proveriti. Zavirio, da, ono da zaviri. Pa uglavnom to, uglavnom se to dešava na granici, kaže, spustite prozor, pošto on sad ne vidi da ima i treći red tamo još neka, onda moramo i da ih probudimo ako spavaju, ako putujemo i tako. Ali, eto, to je tako, ukratko, nama to stvarno nije nešto neobično, i s druge strane imamo i, znamo, nekako i dosta porodica koje imaju četvoro dece i oko nas i moja svastika rođena sestra od moje supruge,
takođe ima četvoro dece, njena deca su već i starija su i odrasla su već svoji ljudi, ali eto tako imamo u okruženju tih nekih porodica. Da je više takvih kao vas, da ono pa, prirodni priraštaj samo bi skočio u Srbiji. Ali imali smo ovde goste koji imaju četvoro, petoro dece, uglavnom je razlika malo veća, a ono što je kod vas specifično jeste da su oni na dve godine, je li tako? Znači, da. Šta smo rekli, evo malo čas smo pre snimanja pričali o tome, od 6 do 12, znači 6, 8, 10, 12, to je sve jedno za drugim. Yes. Ja sad, recimo, imam u okruženju ljude koji imaju dvoje ili troje dece, da je tako mala razlika, i to je bilo ono u momentu kad se recimo drugo rodi, a ovo prvo ima dve godine, kao da imaš dve bebe. I to je kao ludilo, glavobolja, gde, ne znaš gde ćeš pre. Kako je za četvoro, do duše vama ovo prvo dvoje, taman su malo stasali i onda ovi dvoje su krenuli da šize. Ma, to su možda i prednosti nekog, da kažem, uslovno, mada se ta granica pomerila, ali možda kasnijeg roditeljstva, mi nismo ni baš mladi roditelji. I onda prosto smo bili svesni kada smo osnivali porodicu, želeli smo veliku porodicu i prosto smo nekako imali dosta toga što smo pokupili iz nekih drugih iskustava i tako i znali smo sad da će to sad jedna nova situacija, a smo prosto želeli da, kad je već nova, da prosto to nekako, ako možemo, ako nam je dato, da to prođe u nekom maku, da ne kažem magnovenju, ali jeste tako, jer čovjek zaboravi brzo to, pa ti si roditelj, znaš, to, brzo zaboravi sve te situacije, kao da je, ne znam, davno bilo iz te pelene i to. A ima Mika Antić, onoj pesmi, i pelene, i pelene, i pelene, i pelene, kad priča o roditeljstvu, pa ono nabraja pelene, onako, neograničeno. U stilu velikih pesnika i književnika sa tim nabrajanjima i tako. Međutim, to je daleka prošlost i sve što prođe to je nekako daleka prošlost, jer to zapravo ti, ono što je, stvarno potiskuješ neke stvari koje misliš da nemu, da traju i da su nekako kao neki dan mrmota i da je to sad neka nova situacija. Meni je najveća promjena bila između prvog i drugog deteta, to je stvari nekako. Eto to kad me pitaju ljudi, to je nešto što ja znam, ja im kažem, ne, verujte, samo između prvog i drugog je po meni najveća promjena. Ovo posle zaista nije nekako, je stvarno radost i lepo je, opušteniji si mnogo. Kao i ja sad, evo, kao sad kreće ova emisija, pa će vjerojatno u 40. minutu biti opušteni. Ali tako to krene. Mislim, znaš sve, dosta toga, sve ti je poznato i na neke stvari, neke situacije nepredviđene, prosto znaš da ne moraš toliko da reaguješ, da će da prođu, da nisu, prosto znaš koji je taj ključni zvuk na koji se reaguje. Ne moraš da reaguješ na onih 9, 10 i tako, dođu gosti i onda se dešava kao neki, deca su tamo negde, se čuje se jedan zvuk, drugi udarac, oni su svitra, mi znamo da to nisu ti, znamo koji je. Ne morate da skačete. Ne moramo da skačemo. Znamo koji, ako se desi, na koji moraš da reaguješ i tako dalje. Eto, prosto, na tim jednostavnim stvarima čovek shvati neku lepotu, veće porodice i tako, opušteni smo, stvarno. Eto, treći, četvrto dete, pogotovo četvrto, imali smo to sa vrtićem i tako, te situacije da su nama stvarno jave vaspitačice, da se one ispričaju sa njima i tako, jer oni su, prosto oni već dođu iz neke gužve, neke situacije i oni već samo uđu. Njima je kolektiv, da, tako, da, prirodno okruženje, što je dobro. I sa tim privikavanjem, s tim nekim stvarima, mi to isto nismo bili, smo opušteni i onda smo bili da to može i bez toga. Naravno, ja biti svako dete priča za sebe i ništa nije sad tu, niti ima recepta, niti uniformisano, ali opušteniji smo bili sa ovim. A je li istina ono da starija deca brinu o mlađoj? To uvek pitam ljude koji imaju više dece. Da možete da se oslonite, dobro, sad najstariji sin nije toliko veliki. Još uvek ne možemo, mi se spremamo na to, ali možemo donekle. Ali oni imaju svoje, mislim, sad Vera je, ona već ima sad ozbiljne, prosto ona sa 12 godina, devojčica napunila je već 13. godina, znači to su već druge situacije, svašta se njoj već dešava i tako, na njoj promena i hormona i puberteta, jednom rečju. Tako da, ali hoće, ona preuzima odgovornost, vrlo rano je ona preuzela odgovornost. A to stvarno, posto je devojčica, sestra. Posto je devojčica i stvarno sama od sebe, nekako prva jedna od tih situacija je bila, krenuli smo sad to pakovanje i to su traume za roditelje i sa jednim detetom, a kamoli, mi smo bili stres, u nekom momentu,
eto, trudimo se da budemo nekako pokretni, da živimo s tim, kao tako, prosto i da deci priuštimo kad imamo vremena i da putujemo i sve. Ali su to stvarno stresne situacije i nekako smo želeli, i to se desilo samo od sebe, želeli smo nekako to da savladamo. Ovi što kažu, to je uvek ono, kao dođe do, malte ne, do nekog pretnje razvodom, kao kad se ljudi pakuju, kad to svi znaju, roditelji, kao, ili neki roditelj, onda jedan od roditelja izađe ispred čega. Nemoj muž uvijek histeriše, ne pretrpava i nema mesta u gepeku, ne pretrpava. Tako je, stalno da. Imamo previše stvari, a ja, meni sve treba, ne znam, možda zatreba ovo, možda zatreba. A ja sam taj, ispostavi se tako da kao ne, a, i onda stvarno dođeš sa letovanjem i onda otvoriš i vidiš da dosta tih stvari nije ni upotrebljeno, da su ti potrebne dve stvari, tri stvari, ali naravno majka mora da ima za svaku nepredviđenu situaciju, jer se desi, da ne daj Bože, ona mene posluša, desit će se sigurno da će zafaliti jedna majica rezervna i ne znam šta već. Tako da bolje onda da živimo. Onda bi bilo da sam ti rekla, trebalo da ponese. Bolje da sam ti rekla i tako, i bolje da se ponese. A verujem da si iznenadila, to sam htio da kažem, eto, ona je negde osetila sad to, tu situaciju, da, tu tenzija, svi osjećaju naravno tu tenziju pred pakovanje, i mi smo sad već unapred krenuli, ajmo sad pakovanje, ajmo krenemo pakovanje, i ona je samo došla i rekla, zašto ste vas dvoje niste spakovali, ja sam spakovala decu. To nam je rekla, na primer, sa 8 godina, kad su imali 2, 4, 6, šta, kaže, ja sam decu spakovala, a vi sad treba se pakujete, nemojte da dižete tenziju. Mi smo pogledali, znači dete, ona ih je spakovala na najmanje komandić, ništa nije falilo, u jedan veliki kofer je spakovala svo četvoro. Složila se. I složila ih je sve i kao, eto, smanjila je tenziju. Ali ja sam decu spakovala. Ja sam decu spakovala, spakujte se vas dvoje. Eto, to nam je rekla. I kao, ne, nemojte se svađati. Ja, kad smo kod tih ovaj, legendi o porodicama sa više dece, ovo što sam te pitala, da li, eto, stariji spakuju mlađu decu, jer bilo onoga sa prvim detetom, recimo sa Verom, pošto ona najstarija, prva, znači ono, sve je sterilno, pazi se, ne znam, da ne padne, da se ne udari, da, ne znam, da bude čisto, da, pa onda sa drugim onako malo popustite. Sa trećim ste već opušteni, četvrto se samo snalazi. Pa ide snalazi, to su te priče. Mislim, kod nas je bilo, imam duplo manje dece, ali da, sa prvim je bilo ono pod staklenim zvonom, već kažem, drugo je bilo kao... To je najveća promjena, između prvog i drugog. Sad, sa trećim je bilo slično, ili četvrtim, mislim, slično, jedino sad u gabaritu i u tome da ti ne možeš da držiš sve pod kontrolom, mislim, moraš da pustiš da nekako se to stvari dešavaju. Ono, kao u preferansu. Jedino nezgodno što u preferansu, to je kad imaš troje dece. I neko nam je tu rekao, kao jedan moj drugar sa veterine, on ima troje dece i onda me zvao kad čuo sam dobio treće dece, čestitao, rekao je, vi što se mene tiče, evo ja ti savjetujem, ja sam otac troje dece i mislim da je to. Ako vidi, mi bismo želeli, i tad smo znali da, smo želeli, da bismo želeli još dece, ali nekako šta je ta situacija kao troje dece, to je ono, pomenuo sam preferans, kao tu, na toj igri kao uvek je, dvoje se organizuju i igraju protiv jednog, i uvek je sad ima i onaj preferans u četvora, ali to je nezgodna situacija, tu jedan uvek čeka, i onda je to, ja to upoređujem s tim, jedan uvek, jer nikako ne mogu, troje se nekako dogovore, a onaj četvrti čeka, i on čeka da neko sad ispade, da on uleti, i tu sad nastaju kuršlusi. Da se dese te situacije da se oni svi poklope, mi smo dugo vremena tretirali kao sad ovo dvoje su već stariji, kao Vera i Stoja, mi tretiramo kao Nadu, sad stavljamo u koš sa Andrijom, koji ima, da ona kao starija vodi računa o njemu jer je malo starija, a ovi već mogu sami o sebi, međutim onda smo u jednom trenutku ukapirali da po njoj, da ona ne žele, da ona već pripada među starije, i kao, nemojte me tamo stavljati, kao, ti si sad ovde, okay. A onda Andrija, ali je, Andrija, on je all round, on je stvarno, i tako je dete nekako, on tu je. Da, on je vjerovatno ljubimac. Pa jeste, da, zato što je nekako, njega. Da, i ta situacija, to, kad smo uzeli veći automobil, kao kako ćemo se prevozimo, i kao automobil sa 7 sedišta, onda kad prvi put smo seli, bilo nas je 600, moja supruga se okrenula, ali to je bilo, mislim, to je bio fazon, naravno. Ona se okrenula i rekla kao, ja vidi prazno sedište, kao, međutim, mi smo znali da već da je to četvoro dece.
to je to. A za peto ima mesta? Pa nema, imalo bi mesta u automobilu, ali prosto nema mesta. Prosto. Ona imala 4 carska reza. To. Aha, i to za 6 godina. To je, onako, to je mnogo neobičajenija situacija nego 4 dece. Mislim, to je. Da. To je onako, i da kažem, to je neobičajno. Rizično je već i treće, a i četvrto. Pa i trebao bi vam kamper neki, to bi bilo onako. Pa da, mi onako razmišljamo o tome, da to je već kao. A Niko, evo sad će gledati neko ovaj podcast, pa kao Niko kaže, kao dajte ovim ljudima se dogovorimo nekako da se prevoze, kao da napravimo neki autobus, nešto. Treba to parkirati, Niko ne razmišlja o tome, ne razmišlja o tome, treba veće vozilo. Šta je interesantno, što ja sad pratim to dugo vremena, kao naravno svi muškarci, ja to pratim iz potrebe u tom segmentu, nema mnogo, ja znam tačno dimenzije automobila i šta je prelaz među SUV-a i kombija i tako dalje. I sad je to sve to pomiriti, u tim segmentima nema mnogo uopšte automobila koji su, da kažemo, mogu da podmire sve potrebe. I to je sad neka situacija gde si ti sad sužen sa tim, sa tim izborom, da. To je ono, da. Pa da, ali... Tako je, mislim, meni je bilo interesantno, nešto, pre par godina smo stigli da putujemo u Pariz na par dana, i onda sam tamo viđao, to mi je upalo u oči, porodice sa 3-4 dece. U Parizu mi je to bilo normalnije, nekako nisam uočao, ja sam se okretao za tim porodicam, neko, a vidio sam da je to tamo normalnije. Čini mi se da je to normalnija situacija. Ovde se nekako ljudi, sad sam shvatio da ipak to nije baš česta situacija, baš kao što kažem da smo mi okruženi nekim ljudima i znamo ljudi koji imaju više dece, ali... Pa vi znate, bili su, ponavljam i u podcastu, imali smo i mamu sa 5 dece, da, ima ih, četvoro pa, više njih, ali prosto nije, evo ja u okruženju, na primjer, uglavnom imam ljude koji imaju jedno, dvoje, troje, ajde, sporadično. Ali ovi četvoro je već kao wow. Kao moj deda je imao 10, znači moj otac je imao 9 braća i sestara. Čoveče, svaka čast toj mami. Da, da. Pa dobro, oni su odrasli su na selu, posle on došao u grad, učio školu i tako, ali to je bilo, i to je neka, bila neka selekcija gde su oni bukvalno, ja se sećam tih situacija iz detinjstva stvarno, gde su nekako... bilo nekako jednostavnije, oni su znali ko pokazuje sklonosti ka čemu, ko će da ostane na zemlji, imali su dosta zemlje, ko će ostane na zemlji, ko će da ide da uči školu, za šta koga interesuje, koje su sklonosti, tako. Da, nisu svi išli da uče školu, svi, da ne, završavaju naravno, po svaku cenu, ni bilo šta, prosto se znalo ko je šta, i to je tako bio, celo život je bio, sad su, većina ih je pokojna, pa i moj otac, ali ja znam to, pamtim, oni su tako, prosto imali, kao gde god da su, ali se uvek čuju, kad je neka situacija, neka problematična, oni se čuju, zna se ko tu, čeka se, moj otac je bio taj koji je donosio tu ključnu odluku, nešto, imaju neki problem, iako on nije na selu, ali oni njega zovu, zato što znaju da će on da promisli i da najpametnije i poslušat će ga. Oni kažu svoje argumente, ali on im kaže. Bez obzira što on nije sa njima tu u toj situaciji, ali on je otišao u grad, on je ipak završio neke škole i tako dalje i eto. On će da odluči, konačnu odluku da donese. Prosto tako je bilo prirodno. Da, i to smo ponavljali u Mamazijani više puta, da je nekad situacija bila takva da o višečlanoj porodici, tačnije o svoj toj deci, brine celo selo. To je bio kao neka izreka, nešto. Znači, nije samo sad da je ograničeno na mamu i tatu, sad vi ste ti koji su usmereni na svoju decu, ne znam sad da li imate neku pomoć to, dadilje, baka, deka, neko da pomogne, da uskoči, ali to je sve onako... Da, povremeno. Pa to je povremeno i to znaju ljudi često, onako mi pogledamo oko sebe i kažemo pa da, lako je, ipak vi imate i bake i deke, lako, s druge strane znamo, nismo tako jednostrani, znamo i da to ima svojih i prednosti, a ima i svojih mana, i kad su ljudi u zajednici i sve, a mi nemamo nikog, mi smo stvarno od početka sami i nekako smo tu i stvarno smo sami, roditelji, moje supruge nisu tu, nisu ni živi, i meni je mama
živa, ali ona je već u godinu, nije tu, ni u Beogradu, nikad se nismo, mislim, bilo je naravno situacija da oni dođu o rođendanima, o slavljima i tako dalje, ili mi odemo negde, ali prosto da smo imali tu vrstu pomoći, ne. Onda nismo ni znali u početku, to isto situacija o kojoj vas iskustvo nauči, nismo znali to kad si pomenula sa prvim detom da će dete da padne, da neće. Mi smo znali, aha, potreba nam je neko, pošto je suprotka tad još uvek išla na posao. Umeđu vremenu je prestala i da ide na taj posao, pa je počela samostalno da radi i tako. I onda smo imali, našli smo jednu ženu, i to po preporuci, i ta žena se u stvari, bila je divna žena, ona se bavila time da dete ne padne. Jer kao to je najvažnije, da ona sačuva dete. Nama je to nekako podrazumevalo da to u redu, ali kao možda još nešto. Ali mi nismo znali šta nam treba, nije ona kriva. Mi nismo znali, ona je prosto bila jedan na jedan da dete ne padne, sve ostale poslove po kući nije radila, jer kao prvo to je njeno zaduženje. Onda dok smo mi sami sa sobom objasnili šta je nama da mi objasnimo, onda tako dosta smo promenili tih i žena i devojaka koje su dolazile tu da pomažu. Jer su bilo raznih sutra, bilo je situacija da kao dođe neko da čuva dvoje dece, ili dođe da čuva kao jedno dete, već jedno dete je krenulo u školu, ovo dvoje ne idu, tu su, međutim, kao vi ćete čuvati jedno ili dvoje, međutim, desi se da se dete razboli, da troje dece, onda kad su vide kao, aha, pa čekaj, nismo se ovako dogovorili, izvinite, ali mi nismo ništa krili, vi znate, imamo troje dece, ima nekih nepredviđenih situacija, pa sada ne pričam četvore dece i tako. I onda se to nekako opet namestilo da smo mi stvarno sad srećni, posljednjih nekoliko godina imamo jednu ženu, jednu gospođu koju su deca bukvalno zavolila i ona nam je onako kao svima je i baka i mesto bake i tako nekako kao član porodice, ali prosto to je žena, to je ono što mi sad znamo kad bismo objašnjavali uz sva ta iskustva, došli smo do toga da ne moramo da objašnjavamo, ali desilo se to. To je bukvalno žena koja je jedna divna penzionerka iz bloka, vitalna je, šuje, hvala Bogu, ali mi radimo na tome da je čuvamo onako kao treba. I ne smemo da ne trošimo i ne smemo ni da preterujemo. Jer mi bukvalno, ona zna, to je ono što je nama potrebno, da bukvalno kao u svojoj kući, jer mi ne možemo sad da kažemo potrebno nam je to i to i to, pa neko nam je potrebno kao dadilja ili to. Ne, ona je bukvalno, desi se da na dnevnom nivou neko od dece poželi da ga, ako može, da ga mira sačeka iz škole i da prošeta do kuće, da se ispriča sa njom. I eto, ona je zbog toga tu. I onda, ako šta treba, ona vidi u kući šta je. Kao u svojoj kući, šta je na dnevno, ako ima mnogo veša, ona će to da ispegla. Ako treba, ako ima nešto, ona će to nešto da skuva, nahranit će to dete i tako dalje. Znači, ali ništa nije striktno, eto, prosto to se nama desilo i to je najbolje, eto, ako tako nekako može. Da, ali to mora da bude deo organizacije. Rekla bih, htjela sam da te pitam koji je recept, koja je tajna, da kažem, vaše svakodnevice koju onako izdržavate i prolazite, eto, iz godine u godinu sa više dece. Prosto teško je bez pomoći ako oboje radite, posebno tvoj posao je takav da ideš i na turneji, snimanja i predstave su uveče, neka snimanja su ti verovatno ujutru, pa se to nekad preklopi ili kako je već Pa te je u stvari taj večernji deo posla, u stvari to vreme je bilo nezgodno, pogotovo kad su deca bila manja, jer si tu najpotrebniji kao roditelj, kao pomoć. Negde sam čitala, izvini, da nisu hteli da idu da spavaju, pa si izjavio kako, šta je mi bio, da, izgovor je bio da se tata vrati iz pozorišta, kao nećemo da idemo da spavamo dok se tata ne vrati iz pozorišta. Tako je, tako, a ima i ovih predstava od pet činova koje traju 11, pola 12. A onda meni džabe i kad dođem posle te predstave, jer mi posle te predstave, ja sam još uvek predstave, potrebno mi bar pola sata, sat vremena da se sedne, da se smiri. Ali stvarno je bilo tako, kad su bili manji, onda je bilo nekako, da što su navikli na tu neku situaciju da smo svi tu i ja sam se trudio kad nemam da sam tu, da prosto i nekako u početku, kad su bila manja deca i eto da što pre, kad završim predstavu, da dođem kući i tako dalje, iako je uvek dobro da imam i potrebu da sednem i sa kolegama, nekad imate i goste i prijatelje, da se prosto podeli utisak te predstave ili da se nešto podeli drugo i tako. Dešavalo se da sam ja stvarno želeo, još uvek želim, ali nema potrebe, sad znam da će da zaspe, ali kao jurio sam kući.
A jel možeš nekad njih da povedeš? Je se dešavalo da i oni krenu, recimo, ili dođu na u pozorište pa budu u backstage-u, da, ili ako ideš na turneju? Nije još uvijek, zato što znam, to sam... Ma ne, možda da je jedno ili dvoje, možda bi mogao ovako. Da, ovako je, da, ovako ne, mada ih vodim, oni već neke stvari, naravno ove deči, ali ja već znam šta je iza njih i tako. Gledao sam te situacije u pozorištu i moram priznati da sad bi već naravno i mogli i to neki žele, ali ovi drugi će poželeti, pa onda da se pomiri, neko mora da se slaže malo, gde se ide, svi bi poželeli, ali ono što spotajno sam video, u stvari da ta deca koja prosto dođu u taj džep i tako dalje, onda ih posle uskoro vidim kao kolege, postaju glumci. Dopadne im se. Dopada im se, da, da. A kako se slažu oni između sebe? S obzirom da su, evo, jedno je već ulazi u pubertet, ovi stižu, imamo ove malce. Pa mi mislimo da se ne slažu, a zapravo se slažu. Mislim, slažu se, deca su, to ne može sad biti ništa idealno. Vole se, slažu se, naravno, ali neprestano, ne možete prosto, neprestano je neka dinamika i neprestano se dešavaju neki konflikti i tako dalje, svako ima svoje potrebe, ali suštinski se oni slažu, mislim, suštinski se vole u nekim situacijama i tako je, prosto žele kad je, na primjer, neka priredba u školi jednog njih, neka završna, evo sad se to ne završi četiri razred, to je sad, neko drugi imao svoje obaveze, ne znam, Vera imala trening odbojku, Ada isto imala nešto svoje, ali svi su želeli, znači to je bilo, mi nismo ni računali, kao mi dolazimo kao na tu priredbu, kao ne idemo nigde, svi idemo da gledamo, znaju da oni žele sad da gledaju brata na toj priredbi, to im je najvažnije. I tako, tim nekim situacijama osjećamo da prosto osjećaju da su deo neke veće porodice i bilo je, su bili manje, sad ću se dođu, odu u prodavnicu, neku pored vrtića i onda neko dođe i kao dala mu nešto je kupio sladoled i dala mu je žena, prodavačica još neku krem bananu. I onda ih ovi stariji pogledaju i kaže, pa čekaj, ja znaju oni koliko nas ima. Kao, kako si mogao to da uradiš? Kao, jednu krem bananu. Kao, pa kako si mogao da uradiš da ne kažeš da ti imaš još troje? Kao, da moraš da ti ili uzmi četiri ili nemoj uzimati ni jednog. To je kao ono pet ili ništa. Da, da, pešalo. Pet karti ima pet jedno. Da. Ali ima ono da su se podelili, da dvoje recimo liče na tebe, dvoje na suprugu, i da, znaš da kažeš, da. Ova isti ja ili ona ista ja, o, ista majka. Ili su svi onako miks? Pa miks, to je uglavnom je to miks. Ja mislim, to ovako mi vidimo po ljudima koji nisu sa nama, pa onda oni na prvu nađu neku sličnost i onda svi kažu, eto, kao Stojan liči na mene, ne znamo ko liči na mamu, ali mi mislimo da je to neki miks, verujem u to, prosto je tako, mislim, ima svega, mislim, naravno, treba to gledati i gledamo i bake i deke i prosto sve, genetika je čudo. Sve je to miks. Ovo malo čas kad si pominjao posao, kasne predstave, snimanje i tako dalje, koliko imaš ti zapravo slobodnog vremena za njih? Jel imate neku omiljenu aktivnost, recimo, ako si slobodan pa sad nešto, eto, da odete u šetnju, da, ne znam, odete na neku predstavu koju ti ne glumiš, dečiju, ili imate li nešto što najviše volite da radite zajedno? Pa mi volimo, sve prosto, svako slobodno vreme ja volim da provodim zajedno sa njima. I evo, ja sam noćas bio, tako smo se dogovarali, igrao sam predstavu u Raškoj i sad bila je situacija, su tamo divni domaćini koji nas zovu, pošto nije ni to ni blizu, da se ostane, posle se prespava i mnogo je lakše i zgodnije, i se probudi lepo, ujutro se dođe. I sad, ja sam znao, eto, dogovorili smo se u odnosu na to da imamo podcast i sve, ali to spavanje nekako, meni bi bilo lakše, ali sam znao da ću imati pre podne koje želim da provedem sa njima i onda smo, evo, mi smo sad sa Save, bili smo tamo u bloku i badminton se vozio, igrali smo skate, malo futbal, pravili smo neke poligone i sad sam došao ovde, pa mi treba sve malo vremena. Sve si to postigao. Pa jesam, jer nema drugog vremena. Prosto, da, oni su još sad na raspustu. Sad su na raspustu i sad je to baš... To je malo, mislim, ja znam da bi sad trebalo kao pravi otac da ih odvedem dok ne odemo na more, da ih odvedem na Adu, da ih odvedem negde na baze, oni vole da odu i na reku, negde, eto, bili smo za vikend u Valjevu,
bio je 6 mjeseci pomen bio mom ocu i onda smo, taj dan je bio posvećen tome, onda sutradan je bio moj plan, budimo se, idemo na reku, pošto oni vole, i bio vreo da mi ćemo, tamo je sad pala velika kiša i oni su sad sve, oni su već planirali to, oni su već bili u glavi i sad ne treba se odbranimo od toga, da sad im treba objasniti da ne možemo, sad to je za tu reku koja je inače hladna, je hladno i sad ne možemo da idemo tamo. Dobro, ajmo na Valjevski bazen. E, tada sad ne može da ide na Valjevski. Odmah se traži alternativa. Alternativa, da. Ne može na Valjevski. Što ne može na Valjevski bazen? Pa rekao, ja, nedelja je, ja sam odrastao u tom gradu i tamo je sad velika gužba, pošto niko nije otišao na reku, a ja baš, eto, izbegavam baš te situacije zbog prirode svog posla i ne bi možda bilo prijatno. U svakom slučaju morate imati plan B, C, D i tako dalje, da svi budu zadovoljni. Tako je, da. S obzirom da nam u Mamazijani, kao što sam naziv podcasta kaže, češće gostuju mame nego tate, moram da pitam koja je uloga tate u vašoj kući? Jesi ti ono autoritativan? Znaš, ono, lupiš šakom od sto, svi te slušaju. Ja. Kad pričaš, svi zaćute dok ne završiš. Ne. Ili si drugar, ono, za igrice, za evo, ovo što si malo čas pričao, skate, reka. Pa trebalo bi to da bude jedno i drugo. Mislim, ja znam sve šta bi, da balansiraš. Ja znam sve šta bi trebalo. Da. Ovo je znamo sve, šta bi trebalo. Znamo šta bi trebalo. Ovo je sve šta bi bilo kad bi bilo. Mislim, se ne lažemo. Mislim, eto, malo je meni zato i neprijetno. Kao sad, ja nešto pričam o tome. Dobro, ljudi žele da čuju to moje iskustvo i prosto ja živim taj život i volim i da podelim to ponekad, ali to je šta bi bilo kad bi bilo. Da se ne lažemo, da svaki dan nosi svoje probleme, svoju dinamiku i sad lepo je čitati sve knjige o roditeljstvu, lepo je slušati savete, ali ne, kako da kažem, sve se to u hodu uči. Ono što je sad odgovor na pitanje šta je moja uloga, ja ne znam šta je uloga, ja se trudim da nekako to uskladim, da to bude, da prosto to bude uvek nekako ono što mislim da se osluškuje, što se očekuje, da osluškujem svoju decu, porodicu. Daleko od toga da sam najbolji roditelj, nisam. Ne znam ni kako izgleda, voleo bih da poznam te najbolje roditelje. Postoji, pa sigurno postoje neki bolji, mislim sigurno postoje. Ono što je meni, od kad sam dobio decu, glavno osjećanje je to preispitivanje. Znači, stalno, neprestano se preispitujem da li sam to uradio dobro i da li i želeo bi da bude bolje, eto. I to je svaki put nekako, ima te griže savesti, ima toga, odem često, ne završim tu situaciju, onda moram da odem negde, pa onda se potrudim da to bude rešeno telefonom, da ta emocija nekako se ispravi ako nije bila prava, onda sad mene s druge strane isto kao roditelja pogodi to, jer sad oni reaguju na neki svoj način, učimo se komunikaciji. A to kad je vaspitanje, podizanje dece u pitanju, se sa suprugom ono dogovarate, pričate o nekim stvarima, kako ćemo sada im izložimo ovo, kako da ih uputimo u ono, ili svako ima svoje? Ma dogovaramo se, naravno, dogovaramo se. Onda kad prođe neko vreme da nas tako dani odvedu na različite strane, onda vidimo da se tu nešto dosta toga propusti. Ja odreagujem kako mislim da je to bilo, a u stvari supruga kaže, pa ne, ja se time bavim već ovih pa dana dok ti nisi bio tu i tako. Ali znamo prosto šta nam je, šta je tu prosto glavno i to je najvažnije, da su ljudi oko toga nekako saglasni. Bez obzira što sad tu uvek ima, nisu ljudi isti i to uvek ima nekih kuršusa, uvek ima nekih sad situacija brušenja nekog i nekih možda i različiti gledišta, ali to su nijanse u pitanju, suštinski isto reagujemo na iste stvari, na ključne stvari i sad je samo pitanje ko će, hajde da vidimo sad, ona naravno sa svim nekim stvarima koje su sad za devojčicu, ona više od, ja sa dečacima i tako, nekako na nivou razgovora i to da prosto imamo tu vrstu odnosa, to obavljamo, ali eto zajedno. Ali čak i kad se ne slažete, verujem da ne pričate o tome pred decom, nego se kasnije naravno, pričat ćemo o tome. To je najvažnije. Ne, mislim, neslaganja, to su neslaganja mala, to nisu suštinska neslaganja. To su neslaganja u smislu ako se desi
to, eto, to što sam vam rekao, znači situacija da nismo ispratili jedno drugo, da se, ja sam ja nešto podrazumevao, da je ona već to uradila i tako dalje, da ja sad reagujem, ona se već dogovorila, ona je to uradila sa ćerkom, sad kao kaže ti, pa ne znaš, ja sam već razgovarao, ja već vodim razgovor na tu temu, odlično, drago mi je, izvini, nisam znao i tako dalje, prosto to su te situacije, znači nije to ništa, zato što ne stignemo ni međusobno u kodu često da podelimo šta se sve izdešava, eto, pa usled toga onda dođe do nekih, pa, možda, neslaganja. U medijima kad se pisalo o tebi, o tvojoj porodici, ono što si na početku pomenuo, uglavnom se, uvek se tu provuče ono četvoro dece i jeste kao glumac, nova uloga, predstava, ali uvek su tu, uvek je tu tvoja uloga tate nekako primarna, što i jeste. Iz nekog razloga podlače se imena dece koja su sasvim normalna, ali kao tradicionalna. Sad, mislim, danas kad odeš na igralište, verovatno i vi čujete ono Tea, Bea, Mea, ne znam, znači neki nadimci imena, a vaša deca imaju, nose neka imena koja su ranije davana, ajde, eto da kažemo, mislim Stojana si već pomenuo i Veru, tu je Andrija i Nada, da, Vera, da, Vera Nada, Ljuba, da. Vera Nada. Da, pa eto mi smo kao sve nekako donekle možda kliše, a onda nije kao Vera, Nada, pa kao Ljubav, a onda nam je to Stojan, kao što Stojan, pa kao Stojan. To je ljubav i Stojan i, i Andrija. A tako, svako razmišlja o imenu svog deteta na svoj način. Mi smo želeli, eto kad smo dobili prvo dete, neko bi važno nam je to, znamo, no, nomen est omen, važno je to ime, važno je i uz prezime, naravno. I tako, eto, prosto, i to imamo u iskustvu, kao, ha, znamo da su, ne znam, nekih godina su bila moderna neka imena, pa su drugih godina bila moderna neka, kao, šta je sad s onim imenom, kao, znam da sam u udeljenju imao, ne znam, imao sam tri Dragane, pa dve Biljane, pa da, pet Vesni, pa sad kao, ha, pa kako sad nema tih imena, mislim, šta se desilo? Onda smo želeli da nekako, da ta imena imaju neko značenje. Da nekako opet odrediti dete i to je odgovornost, a opet da to značenje bude nekako smisleno, eto to nam je bila ideja i nismo ni žurili, mi smo čekali, ja sam to kad sam napravio ovaj moj stand down, već 11. godinu sam imao i tu priču, pošto tu između pored poezije ja govorim to nešto što su moje neke priče i događaji, i doživljaji, i onda je tu bila priča o imenu deteta i mi smo stvarno čekali, nismo želeli odmah, svi su pitali kako se zove dete, mi smo čekali, ovako, imamo par u opticaju i to, vidjet ćemo, stvarno smo nekako čekali, kao gledali, ono, ima ona priča kao dete će samo reći. Sam, da, da. To, mislim. Vidjet će šta mu leži. Vidjet će šta mu leži, da, samo će da kaže. Da. E, tako, i onda je to ima isto raznih anegdota na tu temu. Čekali smo, nismo i žurili ni sa jednim, ni sa ime, nekako zajedno smo donosili te odluke i uvek smo bili zajedno u tome, nekako čekali smo se rodi dete, nikad nismo znali, e tako će se zvati, nego smo čekali prosto se rodi, pa ajde da vidimo, a znali smo, naravno da smo uveliko pričali o tome, pričali smo o imenima dok je bila trudnoća i to, i čekali smo, ali eto, mislimo da imaju značenje, eto, to nam je važno, da prosto nisu kao tek tako moderna imena. Dobro, vi ste ih sad vratili u modu malo možda. Pa možda i to, pa dobro, vidimo, Vera, u stvari je tu, dobro, Andrija postoji, ima Andrija uvek, postoji kao ime popularno i tako nekako, a opet ne mislimo da je, prosto ima svoje značenje, svoj smisao, ne mislimo da je to sad nešto što će da prođe, a imaju Vera se desi i to je isto onako zanimljivo, ali ja mislim da su ta kratka imena bila iz jednoj situaciji, nekako su ljudi malo imaju neku, možda im neki beg od nečeg što je tradicionalno, a onda je kao, aha, onda već i razmišljaju, možda je da moja deca neće živjeti ovde, pa kao, ajde da im bude lakše tamo, da im ne skraćuju imena, pa ne znam, ima svega. Ima toga, da. Ima toga i nekako misle, možda neko misli da je to, ja ne mislim da se to nešto, ima tu i lepih imena, ali kao baš toliko nešto od nekih kratkih čudnih imena, nešto na jednom mestu, nešto nekako mi je neobično. Mi ipak mislim da je to stvar mode. Da, mi nismo nekako bili baš u tome. Da pratimo trendinge sa imenima. Naprimjer, znali smo, kao svi pitaju koja se zvao neko Stojan. Pa nije se zvao Stojan, moj deda se zvao Stanoje. Kao to je nešto najsličnije, ali nismo ni u tome, jedan Stanoje, Svetomir, s moje strane, ali nije to ni
nije to bila vodilja, prosto smo želeli neko, sviđalo nam se to ime. I znali smo da to ime kao ima, to je kao jedino srpsko ime i sad ima tri prideva, pristojan, postojan i dostojan. I kao to je Stojan. I on to zna, mi smo to njega naučili, on je ponosan na svoje ime. I na primjer ne čujemo nigde, u školi nema ni jedan Stojan, na igralištu, redko pa čujemo. Kad negde čujemo, kad znamo, da, kad znamo nekog Stojana, mi mu onda kao, e, vidiš, to je Stojan. I onda kao, ima, ulica imaš, ima Stojan Ćelić, ima Stojan Aralica, ima slika, i on voli, kao, ha, on zna sve kako, šta je slika Stojan Aralica, slikar i tako dalje. Bude ponosan na svoje ime. Ponosan na svoje ime. Da. A kad ste toliko razmišljali o imenima, ili u vaspitanju koristite neke tradicionalne metode, ili imate ono moderno vaspitanje, imaš i sad to plišano roditeljstvo, ako znaš šta je to. Ne to znam ti ono... Skoro smo pričali, mislim, baš u prethodnoj mamazijani o tome kao prezaštićenost dece, znaš, ono, da ih ne puštaš, da izlaze sami, da se, da su nekako uvek onako stegnuti pod staklenim zvonom, da se sve pazi, da roditelj ima kontrolu nad, i nad kretanjem, znaš, ono, da ih pratiš malo. A to je svesno ljudi to rade ili... Pa da, ali to je kao, eto, da moje dete bude kao... ušuškano, da bude bezbedno, ja da mu se slučajno to... ne da, ono, evo, pričali smo ovo za bebu da ne padne, ali to je normalno, beba padne, povredi se, možda ima trajne posledice, ali kad je dete već starije, znaš da mu se maltene kao hoćeš da ga zaštitiš, ali ne daješ mu dovoljno slobode. To je sad ne vjerujem da se neko baš svesno moderno radi, kako može da detetu ne daješ slobode. Moguće i da je u redu je zaštititi, u redu je i briga, mislim, ali ne znam. Ali to ono da sve bude potaman. Da, bude potaman. Pa to jeste trend vremena, to nije sad, ja ne znam sad taj naziv konkretno, ali to jeste trend vremena, mislim, to stvarno je tako nekako. Mi smo, ja sam odrastao u manjem gradu i stvarno to je ta priča, pokazali su mi prvi dan gdje je škola i nikad me niko nije vodio, tu je bio i teren za košarku, tu su, sve se tu dešavalo. I tako, prosto pa su bile uobičajene stvari. Čak i kad padne kiša, sad kad padne kiša, recimo ja sam pričala o tome, ispred škole moje dece je kolaps. Desetine automobila, to jeste, je saobraćeni svi kolaps, su došli kolima i meni je toga dovde, ja sam jedan dan padala je kiša i sad oni već očekuju da ih neko od nas vozi, suprug ili ja, ja sam izvadila one kišoprančiće, čizme, izvolite, i još pa kako sad šta ćeš, kako ćeš ti? Ja kažem, pa, ne razumem, čemu služi ovaj kišobran i ove čizme, mislim da stoje ovde za ukras. I kao, a jeste, su peške, mislim, ništa im se nije desilo, mislim, živi su se vratili. Ništa, sve u redu. Da. može čak može i to. Može i tako. Da, pa ali tako, trend je, mislim, dobro, mislim, ne krivim ja samo roditelje, tako su i vremena i mi vozimo, razvozimo, taksiramo. Ali eto, ti si odrastao u malom gradu, verujem kad si bio mali da si ono, znaš, ustaneš ako je vikend ili raspust, izađeš iz kuće, odeš sa drugarima, penješ se na drvo, ne znam, ideš na reku, jel tako? Jest. A sad je sve pod nadzorom. Da, dobro, mi se sad trudimo kako odrastaju, da ipak imamo, da ih puštamo, ali opet mora se zna nešto. Stvarno je drugo vreme, ne mogu ja da krivim samo to roditelje, ali imaju roditelji deo krivice, ali prosto nije isto. To i mislim da je to najveća greška i to ni deca ne vole, a i nije to ni dobro sad u moje vreme bilo ovako. Pusti moje vreme. Bilo je vreme mog oca i dede drugačije isto, pa šta se svako vreme ima svoje vreme i svoje okolnosti i tako. Tako je. Mislim, meni se to naravno ne dopada, ali trudim se da ne podležem previše to, svemu tome i toj situaciji. Eto, moram da kažem da, na primjer, te grupe i to na telefonima, i to, da su to je onako, eto, mi mislimo da je to, da to napravljeno zbog servisnih informacija, a onda se to pretvori u nešto drugo. To se pretvori u neke organizacije, u neke zajednice gde se uglavnom kanališe neko nezadovoljstvo, mržnja, neke Viber male moći na Viber grupe, da, neke sitne, i onda se tu svašta izdešava. I onda tu od nekih i možda nekih običnih situacija se naprave i problemi i tako dalje. I tu sad ima o tome, pet emisija se priča o tome. Mislim da je to je loše, mislim, to nekako sve je u redu, kao imamo mogućnost sa tim telefonima da možemo da iskomuniciramo, da smo u tim nekim grupama, pa nešto lakše se dogovorimo. Ali ne moramo svi da se javimo, ako pravimo anketu šta ćemo učiteljici da poklonimo, pa da se svi javimo sa svojim predlozima, pa da iskažemo svoje mišljenje, pojam o estetici, glas, o novcu, statusu, o društvu, položaju, simbolu, da pokažemo svima sve,
Pa znate, to su sad puta, pa imamo četvoro dece, ima nekoliko grupa, znate koliko će sad tu ljudi na dnevnom nivou. Ja se stvarno često pitam šta ti ljudi rade, kao, kako je moguće da stižu te poruke. Ja nemam vremena za te, ja samo vidim kad mi prođe mjesec dana kad nisam u tome, pa se vidim koliko je tu bilo poruka umeđu vremena. Servisno, ako je nešto potrebno, uplatit ćemo šta treba, dogovorit ćemo se šta se dogovorite, ja mislim ovako, ali ne možemo se sad dogovarati da se svi složimo i tako. Nikad to nije bilo prosto. To je jedan poseban fenomen. Mislim. Da, to se sad kao podrazumeva. Podrazumeva se, dogovorimo se, bila je situacija, dogovore se da se vaspitačici pokloni šolja sa slikom od svakog deteta, oni sad idu u školu. I sad se svaki roditelj javlja kad vidi da je ta šolja ostala i da je njegovo dete tu na toj šolji. I on se javi. I onda imate još 29 roditelja koji još odreaguju na tog roditelja koji se javio sa srcima i poljupcima i tako. I sve je to u redu. Ja ne ono daleko od toga da će neko da... Ti onda neka se javi ko ide, a onda se javlja ovi koji ne idu. Ne ide, ne ide. E, upravo to. U jednom momentu, možda ovako, u jednom sa strane gledajući, ja kažem čak, možda bi bilo pametnije samo javi neko ako ima problem, pošto ovo je sadržaj grupa, ako neko ima problem da rešimo, ako je neko slučajno izostavljen, i onda kreće ono... Na lomača. Da. Kao, uskratili ste radost meni i mom detu. Ne, samo sam želeo da pomogne. Da. Ne smeš da iskažeš svako mišljenje. To nije. Možda promisliš. Da. Ovaj, kad pominjemo te Viber grupe, ali im ograničavate ono digitalni svet, virtualno, ali imaš malo strah od toga, ne znam sad koliko, svi mi koristimo telefoni, mi odrasli, ajde da sad ne budemo licemerni, ali opet ovaj, mi smo odrasli na tim rekama, trešnjama i lastišu, A oni su dosta onako usmereni na telefon. A nisu bili telefon, ne znam da li bi mi, vjerojatno bi mi isto ovako. Da, ali ono, znaš, ipak vi imate četvoro dece, pa oni sad imaju mogućnosti da se malo više druže, pričaju, ne znam, igraju društvene igre, idu zajedno napolje. A, je li ima toga da se ipak neko povuče, pa da bi pre sad u sobu na igrice, na Sony, na telefon, na internet? Pa svi bi to pre. Svi bi, to, jel to da? Uvijek je tako. To je, ne može, to je, ono, to je teško. Mislim da su to roditelji... izgubili bitku, ja ne znam. Bio sam baš na jednom podcastu, se setio pre par godina, gde je bilo kao kako da se roditeljima pomogne na tu temu, da budu, nešto sam ja tu više bio da, ne da bih podelio iskustvo, nego da bih ja čuo i saznao, jer se ljudi bave time, zaista. Postoje i priručnici i za roditelje, mislim da je to mnogo važnije. Ne kažem da sam ih pročitao, još manje usvojio, ali trebalo bi da znamo malo i mi više o tome, a ne samo na decu, ne, nemoj. Mislim, ja sam sebi to govorim, ovo moram se ogradim, ali tako je, mislim, prosto i mi moramo da budemo upućeni u te sadržaje, i ako sam ja neki, kako se to kaže, nisam taj tehnofil, nego sam tehnofob, više sam ono, nekako ne mogu da iskomuniciram ja sa tim uređajima previše, trudim se ono što mi je potrebno, ali onda čak koristim decu, kažem, ajde sad da mi pomognete vi, pošto vi već to znate, kao super. Stručnjaci ste u toj situaciji. I upućujem ih da, kao možda nešto što je korisnije, ako kad god nešto ne znamo, ajmo, imaš Google, šta si, sad ti je telefon, pitaj, i mene interesuje. I ja kad nešto ne znam, pitam Google, i kao, ajde, ako već ne čitaš u enciklopediji i tako dalje, to ti je omogućilo vreme, tehnologija, a nemoj samo ovo, i onda nekako u tim nekim situacijama. Ali to je prosto teško, mislim da svi roditelji sa tim imaju problem. Mislim, ko nema, svaka mu čast. Mislim, ima ih koji nemaju, ali treba to izbalansirati. Ja uvek se setim toga, kao, ajmo, koliko sati tu, toliko sati si napolju. Ne, onda se to svede na pola, pa se ne može prosto to tako, ne može. Samo u jednom trenutku kao shvatimo, aha, previše, ajde, ne može previše. Morate da znate loše stvari, morate da znate loše strane. Sigurno da ima dobrih, ima to i socijalizacije, nisu te igrice samo loše, ima to i socijalizacije, ja znam koliko to znači mom sinu jer je on dobar u tim igricama i znam koliko im znači kad se oni umreže i kad komunicira, ne mogu da izađu pa se druže, to je bilo nezamislivo, naprimjer, ne iščuđavam se ja za tim, na tom činjenicom, ali ne može previše, prosto eto. Trudimo se. Da, pa meni je teško dvoje da ispratim sve, kao hoću da vidim šta gledaju, slušaju, koji su to trendovi, mislim, prosto šta je aktuelno, i teško je sa dvoje, a kamoli sa četvoro, da sad bar ono što je do nas, kad negde sad putujemo, do nas onda kao, ajde kao, oni kažu, jel možemo mi, možemo, ne, sad mi u odlasku, mi puštamo muziku, a onda ćete vidjeti da oni puštaju, ali ti onda vidiš da to ima sad smisla nekog, jer oni već znaju
jer je pola te muzike koje smo mi njima servirali, oni su već usvojili, kao da to je okej. Okay. I onda sad tu leti nešto što su oni, što mi možda i ne bi njima savjetovali, ali oni gledaju na tim Reelsovim ovde, onda i kao, i okej, okay. ali bar su da. Pola usvojili. Pa dobro, to je, mislim, svakako, ovaj, to sam htjela te pitam, onda kad smo pričali o vaspitanju, ovaj, da opet nekako gledaju tebe i suprugu, vi ste njihovi uzori, njihovi model. Pa da, tako model. Je, pa uvek je tako, da. Jer, mislim, važnije je to kako se vi ponašate nego šta pričate, to ovde non stop ponavljamo, da je priča jedno, ponašanje drugo, ako se to ne poklapa jedno sa drugim, onda džaba. Tačno. Ove, a stižete vas dvoje malo da se ono osamite, odete u šetnju, bioskop? E, to je sad, da, poseban segment. Kako brak funkcioniše sa četvorodete koji segment. Su dušiju jednu drugu. Da. Imamo sad tu prijatelje, deca idu u školu, oni imaju troje dece, vidim da su oni su to odlično već savladali, slični su uzrasti. I sad smo malo, kažu, pod njihovim nadzorom, kao, čekajte, morate malo više, kao sad, ajte ovako, kao, poslušamo mi to kao iskustva. Trudimo se, mislim, nije zgodno, stvarno, pogotovo u ovom periodu, ali nadam se da je to iza nas, sve više, pogotovo što, eto, sad, oni povremeno, pogotovo stariji, mogu da ostanu sami vode računa šta i kako. Kad je neka situacija, mi onda pozovemo i tu ženu da pomogne, pogotovo kad je večer i neki izlazak i to. Mislim, daleko od toga mi ne učestvujemo uopšte u toliko, kako da kažem, u tom koliko bismo želeli, nismo toliko socijalizovani baš zbog dece, sami sa sobom i sa svojim prijateljima, i to se stvarno svelo jer je bila situacija jedna gde, kao, mi smo to slušali, kumova koji imaju četvoro dece od drugih prijatelja, kao vidjet ćete, kao niko vas neće zvati u gost, kao sad, jer kao vi podrazumevate da ste vi, kao ne, ljudi. Možemo da dovedemo decu. Kao, mi podrazumevamo kao da ćemo zvati sa decom, kao ne, i ne, sad već i ne mora se podrazumeva, naravno, nije ni njima negde, ni oni imaju svoje društvo, da se mi trudimo to da nađemo neke svoje niše i tako, da bude toga sve više. Ne kažem da je to dovoljno, ali eto, prosto svesni smo da sad ide ka tome da prosto mi moramo imati više svog vremena. Da to nije sebično. Mislili smo dugo da je to sebično, a onda smo shvatili da nije sebično, da zapravo to je pitanje našeg zdravlja i da to i oni žele to. I čak smo dobili od njih kao tu situaciju, pa kao idite, vama je to, pa kao zašto sad vi ne idete? Kao zašto mama ne ide da gleda to? To Vera kaže, spakovala je deco, vidite. Ali već ostali svi kažu, već ostali već znaju. Kao, pa nema, idite, šta vam je? Kao. Desila se situacija pre par godina, poveli smo tu ženu koju sam pominjao, poveli smo na more, jednom i jedini put, jer nismo, bila je korona, nismo išli te godine i tako. Kao, sad sledeće godine idemo, ali samo uvodimo ženu. Ali mi nismo znali kako sad da se ponašamo u toj situaciji. Bilo je isto kao da smo sami. Mi smo sve isto radili. Onda nam je ona rekla... Žena se odmorila. Peti dan, ona se odmorila. Peti dan je rekla, a vi ste mene poveli, kao, shvatate, vi sad možete da idete negde. Ona nam je sugerisala to. Sreki, da, kao, nama je super da smo sa decom. I kao, ne, pa kao, vi ste mene poveli da biste mogli. I onda smo otišli negde, čamcem jedno večer, nas dvoje, kao na večer. I kao, može i ovako. Kao, može i ovako. Ali shvatili smo da mi već živimo sa tom situacijom i tako nije, to nije prosto, život je namestio tako, nije to jednostavno, znamo, niti je prirodno da baš nemamo nikog, ali smo pregurali sve i nama je tako najlepše i najlakše. I sad ono vreme, sad znamo da vreme radi za nas i da će biti tih situacija, deca mogu da ostanu sama i tako. Pa da, malo ste se i odvikli, ali onda jednog dana kad oni porastu, ode svako svojim putem, onda da, onda opet ljudi shvate neku, da, ali onda možda bude kasno, onda dešava se ljudima, shvate neke praznine i tako dalje, prosto odnos mora se... Ponovo se upoznaju, onda kao, onda shvate kao, aha, čekaj, kao, ko si ti, to nije ta žena, to nije taj čovek. Dešava se i to, mislim, svašta se dešava, prosto pitanje je, kao i u svemu, je pitanje negovanja, mislim, eto, i to pričam teorijski. Sve znamo u teoriji. Sve znamo u teoriji, mi, lako je pričati. A šta je ovako iz tvog ugla najvažnije za opstanak, i za nekako uspeh, da ta porodica, svakodnevica protekne normalno, da velika porodica opstane u današnje vreme? Danas kad su svi nekako okrenuti sebi i kad su, znaš, no, egocentrizam, individualizam, sve se to ono, potencira maksimalno, imaš li ti neki recept? Neki savjet? Ne, nije zgodno savjetovati ljude.
A mora jedno s drugim, eto, to je najvažnije, nekako jedni s drugima i nekako dinamički je proces, to je stvarno, i ljubav je dinamički proces, to nije konstantna kategorija i nešto što je i vera u opstanak zajednice, to je prosto dinamička stvar, to je različito, na dnevnom nivou je različito i onda je to lepo, samo tako je važno. Prosto ništa se ne podrazumeva i ništa neće ići samo od sebe, sad ću ja nešto za sebe da uradim. Pa jeste, meni je lepo da ja sednem sa svojim prijateljima i da odem negde i tako, i ovde i onde. Ali ja već dugo ne živim taj život, mislim, kako da kažem. Već dugo vremena meni je, održavam kontakte koliko mogu, to je naravno smanjeno, s obzirom na broj dece, ali ja znam šta su mi prioriteti. Stvarno su to prioriteti. Pokušao sam ja to, ja odem i kao, okay, sad smo, ali to više nije isto, to stvarno nisu isti prioriteti. Ja ne mogu to, ja znam koliko je to vremena koje je meni prija, koje ću ja provesti sa svojim prijateljima i to. Sve ostalo je drugo, sve ostalo, znam da mi je važno, bio sam u Novom Sadu pre 3 nedelje na Sterinom pozorju sa svojim studentima, onda sam jurio tim vozom jutarnjim, sve u redu, ja sam sad uradio jedan mali napor, ali sam znao da to znači mom sinu da će ga odvesti na atletsko takmičenje i da sednem u taj voz iz Novog Sada o jutarnji, a ne da odspavam još 3 sata, što bi možda bilo prijatnije, jer prošlu noć smo sedeli profesori, pa smo popili bocu vina, pa smo igrali i neki preferans, opet ga pominjem, pa smo pričali s tobom, bilo nam je lepo i bilo bi lepše da sam ja odspavao. I znam da mi je teško, ali onda šta, sad je sad sledeća situacija koju ja prepoznam kod sebe. Ja sam uradio taj napor, ali onda ja vidim da ne mogu sad to da ishendlam, da kažem ok, ja sam sad opušten, sve je to u redu. Onda ne želim ni da kažem to, da sam ja to uradio, ali onda moram da nađem neko vreme da ja to nadoknadim. E, to je neki ključ kako sad to uraditi. Da moj sin ne primeti da sam ja sve to uradio, sam prethodnu noć imao i studente, ili sam imao predstavio, imao noćno snimanje, ali se desi da prosto u hodu to radimo. Prošle nedelje sam imao par noćnih snimanja koja nisu bila u Beogradu, ali supruga je već znala. Ona je rekla, ona zna tu situaciju, ona kaže, nemoj se vraćaš jer nam da si neupotrebljiv. I onda je bolje tako. Da ću tu, jer ja sad kad dođem u 4, u pola 5 znači snimanja, ja znam da se u 6 budim. Onda neću biti, meni to nije problem, ja živim s tim. Prosto godinama je tako, odradim sve, uradim, ja ne mogu to da dozvolim. A onda kažem, ok, ako već imam tu situaciju, da ona može, onda ja neću biti tu, jer neću biti dobar. Bolje mi je da odspam par sati, jer kod kuće ne mogu. I ne mogu da tražim sad od svih njih da se oni prilagode. E, nemojte tata spava. Da, ne može tako. Prosto, eto, to su neke situacije koje mi učimo u hodu. I prosto tu morate budete zajedno. Da, to je ono što sam te pitan, gde pronalaziš snagu, mislim, eto, za to da radiš 2 dana ili ne spavaš celu noć, pa onda ujutru, ali opet mora da se nadoknadi. Pa mora, dobro, priroda posla je takva, da, evo, ja sam sad pomenuo neke situacije koje se dese, pa su nekako, nije to svaki dan tako, i desi se neke situacije koje nisu dobre za glumca, to su oni periodi kad nema posla, ali dobro, i kad ima posla, i kad glumac dosta radi, opet ima nekih perioda gde može se nađi taj luft. E sad, taj luft, to je sad važno kako to vreme provesti i organizovati. Eto, ja to vreme uglavnom provodim sa porodicom. A šta kažu deca na tvoj posao? Su ponosni na tatu? Ili to uopšte zanima što si, eto, javna ličnost, se baviš glumom? Pa, prihvatili su to najnormalnije. Bilo je u početku, dok su bili manji, pa im je bilo to čudno kad me ugledaju na ekranu, pa kao da, sećam se da je jedan neko od njih kao, jeli su neke kokice, onda me video na ekranu, tamo krenuo hrani tatu i na ekranu. Ali skapirali su naravno sve te stvari i prirodu posla i to im je, više su... Oni se čak nekako neke stvari koje mi možda ne bi gledali, kao jer meni se dešava da ja se trudim da odgledam sve neke stvari, ali u nekim drugim vremenima koje sam, na primjer, snimio, pa ne moramo gledamo zajedno, nego ja pogledam, interesuje me nešto da vidim i tako dalje, stignem pa vratim i tako. A onda oni isto to tako, kao možda prođe nešto, oni nisu ni gledali, onda ih drugari pitaju, onda oni dođu kod me, e, rekli su mi, čekaj, ima neka serija koju gledam, pa su me pitali nešto, oni čak to onako kao, ne znam. Sad im je to normalno. Da, žive s tim, prosto znaju, to im je nekako priroda posla, ali često im je, na primjer, Andrej ima sad ta pitanja, pošto je on sad predškolac i on je tu,
najzanimljiviji sa tim pitanjima novim i kao da ko bi volio da bude poznat, kao pa podrazumeva se treba biti poznat, mada njemu sad to može se biti vrhunski fudbaler da se bude poznat, on bi to želeo, kao ne mora samo se bude glumac, kao, samo mu je to kao zanimljivo, ali dobro, on je u tome, naravno. Ali ima neko afiniteta prema glumi? Pa sigurno da imaju, sva deca imaju afiniteta prema glumi, a pogotovo i moja supruga ima dosta izraženu umetničku crtu, ona je arhitekta, ali ozbiljan arhitekta koji je prosto iz ozbiljnih poriva krenuo u sve to, pošto znam šta preko nje, šta je zapravo, kako se to zanimanje nekako modelira i modifikuje, pogotovo u ovom vremenu i šta se sve tu dešava i šta može da se podvuče po tim. Ona je zaista ozbiljne stvari radila, dobru školu je prošla i ozbiljne neke porive kojim nema možda često i priliku da se bavi, ali suštinski je to neka ta umetnička crta. Tako da imaju oni s jedne i s druge strane. Ja uvek pominjem da oni imaju više i od nje, više i od mene, od nje da naslede nego od mene sa te strane, jer to kod mene se vidi, a to kod nje prosto vide oni kakvu ona ima ljubav prema fotografiji i prosto šta znači estetika i prema muzici i tako dalje. Ona je završila i žumudičku, svirala flaut i tako dalje. Tako da imaju oni, imaju od koga to. Eto, to je vrlo jednostavno, ja to vidim i vidjet ćemo šta će vreme da donese. Gledam ja tu i gledam i oko sebe i vidim da to nekako nema tu pravila. Vi sad možete detetu da pričate, dobro je da zna, ne treba se nešto boriti mnogo, previše, ako neko bude baš izrazio, jer se kasnije taj pravi afinitet se izrazi, odnosno to što je poziv, onda to dođe kasnije. Tako da ja izbjegavam to malo i tih i školica i to, školica glume i ovako i onako, nema potrebe ako bude trebalo. Ja znam šta je važno za sadržaje koje oni, mislim to je ono što je do nas, koje mi detetu nekako da filtriramo, da tu nekako rastu uz to, da znaju šta je suštinski, šta je suština, da to prepoznaju i šta je lepo, zaista lepo i to, i to je nekako važno. I da sami iskažu. I sadržajno, i da sami to iskažu kroz neke razne stvari. Meni se desi, ja se obradujem, nikad nisam razmišljao na taj način, ali desi mi se stojanje odjednom, zakačio neki strah kao odvađanja krvi. Sad mu nešto to došlo. I sad je trebalo za tu atletiku se izvadi krv na 6 meseci, neki lakarski prvi, najobičniji vađak. I on je to neko odjednom, sad se desi neki strah. I kao dobro, i ode s mamom i to prođe najnormalnije. I on kaže, ja ga zovem kako je bilo, on kaže, sad ću ja da ti napišem, ali kao dramski tekst. Ja sam popuno ovako fasciniran. Kako je to sad, on odjednom meni napisao poruku, kao neću da ti pričam, nego spusti slušalicu. I sad stiže mi poruka. Ja dolazim, kao, tu uvek vadimo krv, teta uzima to, sedimo ovako, čujem svoje ime, dolazim, neki stariji čikica, očekivao sam devojčicu, kao, to sad vidiš, drama je, ja kažem, pa divno, i onda, ja uplašen sam, kao, znaš, on meni preko dramskog teksta izrazi to, i ja sam preponosan, i to se desi, sad, ništa ja to ne forsiram, onda povremeno se setim, kažem, još sad ako bude neka situacija, rekao nemoj, molim te, ajde još nekad me iznenadi na ovaj način. Da, to je baš kao prirodni talenat, mislim, ide on sa čitao dramske tekstove, pa zna kako se to piše. Pa da, nije, povremeno imaju nešto u školi, neka priredba, ovo ono gleda, on to vidi, da ja to čitam, ja mu objasnim šta, kako, koja je situacija, ali on je tako želeo i on je tako lepo to iskazao. Čak nije ni u tome, kad je potrebno se napiše neka pesma, malo se ono, malo je kao, aha, malo se muči, pa mu ja ne želim da mu pomognem previše, pa ga nešto navodim i tako dalje, pa tu i tamo. Ali kao, odjednom se pojavilo ovo. Izašlo iz njega. I tako, to su lepe stvari. Desi se to, to je sad jedan primjer, ali kad se ne forsira. A, kako bi volio da ih vidiš za 15-20 godina? Razmišljaš nekad o tome? Šta želiš za njih? Pa želim im sreću, to je najvažnije. Svaki roditelj svoje deci to želi, verovatno. Samo da budu srećni u tome čime se bave i u izboru svojih partnera i to je nekako najlepše. To je najveće, to nema veće sreće. To je sigurno to. Prosto da budu u tome koliko god, jer sve drugo je, stvarno živimo u nekom čudnom vremenu. Teško je vreme. Mislim, teško je vreme jer nameće neki uspeh, nameće nešto. Svi su danas, svi su popularni i tako dalje. Ono, Warhol je već kao, ono, svoje proročanstvo, to je već davno prošlo, mislim, kako da kažem, pa i Orwell i sve ostalo. Pa to je,
pitanje žanra, pitanje šta mi živimo. To je toliko, sad mi se bavimo i vi kao mediji, ovo je dobro, ovo je podcast, mi sad imamo priliku da razgovaramo, ali ljudi ne kapiraju da često nemaju priliku za to, ni u medijima, nego se uzme nešto pa kao podrazumeva se, ti si javna ličnost. Ja kažem, pa čekajte, šta sam ja, to je znači neki uticaj, javna ličnost, treba biti ličnost i javna, znači okej, okay. Ako si javan ne znači da si ličnost, mislim, kao kažem, javna ličnost znači nešto, to je nešto teško. A sad kao javna ličnost je neko ko, pa to je sad, svako te kategorije poznat, su tako, da. Je li tako da, mešaju se te kategorije često, pogotovo sa ovim, zaboravljaju ljudi često čime se bavaju, ni vama jednostavno, čime se bavite sa ovim strane, sa ove strane, mislim, kako da kažem, sa svim informacijama i svim, šta se plasira, to je pitanje plasiranja, to nije pitanje, kako kažem, ljudske slobode, najvažnije je biti slobodan, sinonim, uspeh, kao ajmo, težnje, ajmo, i samo ajmo, i ajmo lepo, ajmo da smo lepi, da smo mladi, da smo uspešni, da smo bogati, yes. I to, i sad tu niti je niko više ni lep, ni uspešan, ni bogat, da se ne lažemo, nego je nesrećen. Da. To je strašno. Da, izgubila su se prave vrednosti. Izgubila se pravila. To što je Andrija pomenuo da se bude poznat, to sad nije samo njegovo, nego je to danas kod dece prosto kao negde uobičajeno, da su svi nešto poznati, da svi imaju, mislim, klinci od 3, 5, poznati 7 godina su, imaju i uspešniji su, YouTube tako kanal, je, pa i uspešniji su i zarađuju više od njihovog tate, šta sad njemu da pričam? Ima i toga, da. Kao može i tako. E sad, trebalo bi nekako dete da i njihovi idoli se razlikuju od naših, mi smo nekako sa roditeljima imali slične idole u smislu da smo znali iste muzičare, glumce, reditelje, ja? Ovo mislim, sad njihovi poznati su meni recimo nepoznati, ja ne znam ko su ti ljudi, mi smo otišli, skoro izvinjam se, neko etno selo, ne znam, bilo neki restoran i sad pojavljaju se neka mala i svi oko nje nešto skaču i sad moja ćerka isto, znaš, vidi ko, i ja sad gledam, nemam pojma, znaš, ja sam pitala kako se zove da izguglam, da vidim ko je osoba. Kako je? Ne znam. Pa ja sam bio, to par nekih, to su influenceri, neki mladi momak i devojka, i to je sad bilo, dešava se na parkingu tržnog centra pred školu, zato što oni sad imaju svoje, kako da kažem, ono, svoju liniju, oni sad kažu, kupite te i te udžbenike, te i te sveske i to. Reklama. I kao, to je reklama. I oni imaju uticaj, to je jasno, oni su influenceri, imaju uticaj, i to je sad mnogo važnije od toga. Ja u tom trenutku igram u nekoj seriji koja je najgledanija u Srbiji. I sad, ljudi sad, kad se to dešava, kad je ta situacija, pa se desi još jedna serija, pa to, i onda vi, a znaju vas ljudi od ranije, ali onda su tako, interesantno im je, pa reaguju svi i tako. I ja dođem na taj parking, niko ne gleda mene, svi gledaju tu decu. I onda, kažem, na jednom jasnom primjeru shvatim, kažem, pa to je toliko relativna stvar. A sad, nekmo li to, sad ja odem u inostranstvo, sad u tom momentu ja dođem tamo, dosleteo sam neki aerodrom, mislim. To je lekovito za glumca, ja upravo i to kažem. A ovo je drugi, ovo je jedan fenomen drugi. Tako da često se to isto koristi, taj uticaj za nešto drugo, i to je vrlo jasno, to je pre sve, to u redu, kako kažem, sve je dozvoljeno, sve je... Naravno, ne, da. Šta, to je prosto vreme, tako. Da. Ali za nešto drugo, onda to nije u redu. Kao sad, imamo mišljenje o nečemu. Pa ne podrazumeva se da baš imamo to mišljenje i da to mišljenje može biti relevantno. Zato je ono važno što se kaže, biti lično. Sad što si javan, to je priroda posla. Pre svega trudi se sam lično. Ja ću biti javan zato što sam glumac. Pa je to javno, to svi gledaju. Da li ti si kao glumac završio neku školu, neku akademiju, prošao si nešto, video, doživio, iskusio, imaš šta da kažeš, imaš šta da poručiš, da širiš neke prave vrednosti, je li tako? Pa da. Mislim... Pa ali kako da kažem, i to samo po sebi ne mora znači. Pa dobro, ali imaš neki background, nisi se samo pojavio i sad ne znam. Ja imam, kada razgovaramo, hvala na tome, ja imam i svestan sam toga. Ali samo zato što da sam glumac, ne podrazumeva se da ću ga imati. Pogotovo što isto, to je situacija student. Šta? Situacija student. Pa vi imate danas situaciju gde je potpuno normalno. Sad se neko čudi, oni su kupili... Pa, ali normalno je da se kupuju diplome. Mislim, kako kažem, došlo je to. Da. To je normalno da ti možeš da odiš da kupiš diplomu. Nije to sad crno tržište. Nego kao dođe... Mislim, kupiš, jel tako? Kupiš, platiš. Sad znači kupiti. Ali platiš, ideš po nekom tamo kursu, završiš, nije sad to klasično više studiranje. I sad to su studenti. Pa nije to isto, glumci. Isto tako, ja predam na jednoj privatnoj akademiji, ima ih nekoliko. Ja kad sam studirao, bio je fakultet dramskih umetnosti, bilo je 610. Da, ali kad se setiš primi, toga, mislim, toga verovatno ima i danas, tako, to je stres, nervoza od, ne znam, 300 ili 500 kandidata primaju
Betoro ili desetoro. Deset se primi uglavnom, jeste, pa da, ali kako da kažem, ali sad je, isto tako, da. Kako da kažem, to je bilo tako, ali, a to je samo pre nekih 20 godina. Da, nisam ja ni toliko, da, nije to ni toliko velika daleka prošlost. Ali već danas, dugo vremena, mi živimo u vremenu gde kao nekog želi, šta želiš, želim budem glumac, okej, okay, evo, ajde imamo. A, pa nećeš da ideš tamo, okej, okay, ajde, ajde vidimo, koliko košta ova škola, dobro. Nisu sad to ni neki veliki novci, može to da se priušti manje više. Kao dobro, ti ćeš doneti diplomu glumca za 4 godine. I šta, jel sad to znači da, da sad tebe, ti imaš poziciju u kojoj će neko tebe zvati u podcast i da će da sluša moje mišljenje? Pa ne znači samo po sebi. Onda mi to govorimo i deci, a i tim studentima. To je sad proizvod vremena, što ćete vi dobiti diplomu za 4 godine. Ali vi vidite šta ćete s tom diplomom, to ne, ništa ne podrazume. Kao i u velikim stvari. Mislim, ne, naravno, za neke stvari ne može, ne možete sad baš medicinu, ne možete neke ozbiljne stvari, inženjerske i to. Nadam se da nećemo. Pa ne može. Ali hoću kažem, i ovo je važno, i ovo je naša odgovornost. Yes. Nije hirurški nož i neće zgrada da se sruši, ali neće baš ni dobro se desi ako sad se ja glumam, pa sad kao podrazumeva, sad ću ja nešto da pričam tu. I kao ljudi će me slušaju jer sam se pojavio negde, pa imam neki uticaj. Ne, pa to mora se zaradi debelo, to i dalje ne znači da si glumac. To što te neko pozove u neki podcast tu i tamo i što te na ulici potapše po ramenu i kao častite pićem i kao onak, to ne znači da si glumac. I dalje ne znači da si glumac. Da se vratimo za kraj na porodicu. Možda mi kažeš, šta za tebe predstavlja pojam porodice? Je li to ono utočište, beg od sveta, od svega ostalog, neka zaštita, ljubav kao takva? Pa jeste, trebalo bi da bude ta neka i zaštita i luka i ljubav bezuslovna i prosto neka toplina i nešto što su krila za život. Mislim, to je to. U nekom momentu, to sam pročitao u jednoj knjizi dok sam čitao te knjige. Onda lepo zvuči. U nekom momentu, da, kaže, mi smo u stvari treba biti, kao roditelji, bi trebali budemo svesni da smo dobili svoju decu samo na jedno vreme. Jedno vreme smo ih dobili, a da će oni veći deo vremena provesti bez nas. I da mi, ali to vreme je jako važno, da mi provedemo sa njima. I da im damo nešto lepo, da ih spremimo za taj život. I ima ona nekad, isto u toj knjizi divnoj, ima ta priča o toj nekoj priča, za, bajka za laku noć, za spavanje. Tu gde se priča detetu, gde je prosto u pitanju gnezdo i ptići, jedna majka koja je tako hranila su svoju decu, hranila te ptiće i onda u jednom momentu jednom su porasla krila, prvom su porasla krila i mama je bila začuđena jer su porasla pre vremena ta krila. Ona nije očekivala da će tako brzo porasti krila i onda je ona tom detetu brzo ta krila onako zabašurila, međutim dete je mislilo da to tako treba, da ne sme da leti. Zato što majka nije imala to iskustvo. Međutim, u nekom momentu dete je odletelo. I majka je gledala i oči su joj se punile suzama, ali je izdržala i ništa nije rekla. I sad pitanje je detetu, šta bi ti uradio da si u situaciji tog, te male ptice? Šta bi ti uradio? Da li bi uprkos majci koja ti ne da da letiš, da li bi poleteo? Da li bi uprkos njenim suzama poleteo? To je pitanje. Ili ostao po svaku cenu? Ili pa ostao da jer mama, posluša, da se mama posluša, kaže. Tu je. Na nama je, mislim, naravno... Zastrašujuće zvuči to na određeno vreme. Zvuči strašno, ali to je tako. To je određeno, to je prosto tako. Nisam ja to izmislio, to svi znaju. Da. Nego mi to često zaboravimo. Mi sad mislimo, ja sam te stvorio, ja ću da ovo... Pa šta sam ja? Pa nije to, mi smo protočni. Nama je dato samo. I onda bi to trebalo. Da ih izvedemo, jest, pa sad. Lepo to zvuči. Da poleti. Da poleti. Pa samo to. Ništa drugo. A sad šta će gore? Mi posle možemo samo da na nivou prosto te energije i te koja više nije tako blizu i nije to, nema tu više ni dodira, to je sad već metafizika, na tome želimo, možemo i da se molimo i da želimo najlepše. Ono što smo uradili, to je sad, uradili smo. I na nama je da uradimo što možemo. A
ostalo je tako. E onda bi to trebalo da ostane, jer ja to vidim po svim i to vidimo po sebi. Vidimo mi svaki problem, vidimo sve šta nije štimalo i u našim porodicima, i u našem djetinjstvu, sve šta je bilo. Ali opet ostaje ona ljubav. I uvek se tome vratimo. I opet sve oprostimo i svojim roditeljima i nadam se da će i oni nama. Eto. Ljubav, vera, nada. Pa da. Nebojša, mnogo ti hvala što si bio gost na današnjem Amazijani. Evo sad, sad razmišljam, trebalo bi češće da zovemo tate, stvarno. ali meni nije, vera, kad si mi rekao, ti si tata, što tata? Tata nije, ali meni je to bilo sad, uopšte nisam na taj način, ali bilo to od onog papazijanija, pa je mamazijanija kao nešto, ali meni je mama i tata, to je isto. Mama i tata isto, tako je, roditeljstvo. Roditeljstvo. Bila nam je gošća Suzana Petričević, tvoja koleginica, glumica, pa je ona rekla, mene možete zvati u babazijaniju, pošto je ona pričala o unucima više nego o ćerki. Pa eto, daj Bože, možemo se i pre toga videti, ali nije loše ni tad da se vidimo. U svakom slučaju, evo, nadam se da će nas pratiti i poslušati ovu tvoju priču, oni parovi koji razmišljaju da imaju veliku porodicu, pa se možda plaše, razmišljaju o financijama, uvijek se misli o financijama i tim stvarima. To su iluzorni strahovi. To su stvarno iluzorni strahovi. Pa verite, svi znamo to. To, prvo, sve se postara za to. To nije problem. Ono što kažu, sve dođe na svoje. Sve dođe na svoje. Ne pričam vam nikakav Rockefeller, niti bilo šta. Znamo čime se bavimo mi u ovoj zemlji našoj i koliko su to plaćeni poslovi. Nije to ništa, Bog zna šta. Ali, kako kažem, sve to može. To ne treba o tome razmišljati. I ono kao, da se namesti. Mi smo hteli, ali nekako nam je stan bio mali, pa smo čekali, nemojte ljudi to, ne, ajte vi, a stan će mesta u kolima. Da, nemojte vi to, nego će stan da postane veći. Nemojte vi to, nego će dođe neki sponzor i da kaže, bre, aj se dogovorimo, bre, da ti promo, ti ćeš nam reklamiraš ova kola, bre. Pa na, to je najpametnije, razumete, jer to niko neće uraditi tako kao ja. Ja to znam. Bravo, evo recepta za kraj. Da, ništa, hvala ti još jednom i eto, sledeći put se možda vidimo, možda dovedeš decu, pošto si rekao, neće niko da, kako je rekao, ne prijatelj, niko vas neće zvati. Niko zvate, u goste, a mi vas zovemo. Ja zovem i suprugu i decu, da ovde, ja se da napravimo jednu žurku. Bila bi žurka. Da, hvala i vama što ste bili uz današnju Mamazijaniju, vidimo se u sledećoj epizodi. Ćao svima. Mama!